se baš sam oduševljena i nekako čini mi se da, su, da se cijela ekipa, složili smo se kako treba da izgleda moj styling, moja šminka i ovaj, brzo ide. Da li bi neke dodatne kombinacije koje si danas ponela, ponela i privatno? Pa dobro, na jednoj slici, vidjet ćete, mislim, ostalo mi ima farmerke neka kao muška majica. Te farmerke su stvarno fenomenalne. Eto, takve farmerke bi ja nosila privatno, možda ne mušku majicu, ali ovo je sada nekako kombinujemo ženske muške stvari. Valjda ja imam ovaj, tu jačinu da mogu da ponesem i muške stvari. Pamtiš li neku najluđu modnu kombinaciju? Pa znaš kako, moram da priznam, nisam toliko hrabra što se toga tiče. Ja mislim da i gledaoci i onako i privatno i kada se oblačim, a i ljudi mogu da vide u jutarnjem programu, ja sam pristalica klasike. Tako da kod mene je sve vrlo jednostavno i nisam, kao što sam rekla, hrabra da imam te neke eksperimente, ali Ivana Rabrenović je onako uspešno ume da izmanipuliše sa mnom i ne kaže, ajde da probamo malo ovo, ajde da probamo ono. Ove, i onda nekako, stvarno mi se dopada ovo sve kako izgleda i do sada se nisam ovako slikala, stvarno. So, da li pratiš na neki način modne trendove, bar kada reći, na primjer, o bojama koje su aktualne u ovoj sezoni? Pa pratim. Ja mislim, modi zato postoji da svako nekako pronađe svoj stil. Nisam pristalica ako sada ljubičasta boja u modi, da sada treba svi da kupimo ljubičasto i da nosimo, nekome stoji, nekome ne. Mislim da možemo uvek nekim detaljem da ispratimo modni trend. Za koga odabranog predmeta ima najviše u tvom garderoberu? Pa cipela, mislim. Cipele? Cipela. Znači, da. Cipele su bolna tačka. Da, cipele su bolna tačka i već kažem, pali mi uvek još jedan par. I tako cipele, sandale, eto, to stvarno obožavam da kupujem. Sad pazi, jedan mali test. Kad si kupila posljednji par cipela? Poslednji par, pa evo sad pre mog rođendana, pošto mi je bio rođendan u sredu. Da, hvala, onda sam častila sebe jednim baletankama. Dobro, nisu cipele, ali jesu baletanke. Baletanke. Sad kad smo već kod rođendan si proslavila jednom lokalu ovdje u Beogradu. Jeste, kako je izgledalo? Pa lepo je bilo, bila sam onako sa drugaricama. Mislim, večera je bilo pitanje u jednom restoranu na pristaništu, tako da je bilo onako fino. Malo smo se zezale, pričale, smejale i tako, eto. Pamtiš neku originalnu rođendansku želju koju si dobila od prijatelja? Ne, sve su mi poželele isto, a to je da se udam. A ti sebi? A ja sebi da budem zdrava i srećena. Tako, ti mi poželimo za rođendan da se udaš, šta ćeš nam odgovoriti? Kad će nam se želja ostvariti? Pa ne znam, ja uvijek kažem sljedeće godine. Sljedeće godine? Da. A venčanje jedne subote ili nedelje? Jedne subote i jednog dana, tako da vidjet ćemo. Da li te malo nerviraju i ta pitanja ponekad? Pa dobro, nerviraju me, ali navikla sam šta da radim, pogotovo zato što to... Moji roditelji najviše insistiraju, ja mislim da svaka majka za svoje dete uvek onako kada dođu te neke 30. Pa kad ćeš da se udeš, pa kada ćeš dobiti unuče i tako nešto, ali dobro, mislim sve je to normalno, naravno da bi volila jednog dana, mislim da ne postoji žena koja ne bi volila da se ostvari ulozi majke, žene, supruge, tako da i ja isto, a kada će to da se desi, eto, nek me život iznenadi.